Tako i svi ovi koji su mene tužili, u stvari su postali lovina. Tako i u krivici. Mnogo stvari isplivaju, pogotovo, pazi, kao svedok, dužan je da govori istinu. Istina je rastegli pojad. Pa neka, samo neka dođe i neka odgovori na pitanje. Kako god ko hoće, nemam ja taj problem. Samo neka da odgovor. Pitao sam ovdje sve ljude, pitat ću i dalje, da li se bojite Aleksandra Vučića? Pitam, ne znam, zato što... Ja ne znam, ja mislim da se njega ne boji. Možda ga se boji Marko Đurić. Zanimljivo, evo ja postavim vama pitanje to da li se bojite Aleksandra Vučića i stiže telefon sa nepoznatog broja. Ne znam, ali stvarno ljudi koji se ne... Nemoj, već dobija pikove, znaš, kad ono gleda Srbin Info, gdje ovog noga stalno snima, šta će sad da kaže? Nije, ovo je dobar loš zavod. Ne, ali sam... Da li treba se bojiti ovog režima u tom smislu? Zato što dosta u komentarima ljudi kažu došli ga se bojim sve ove priče. Čega ljudi da se boje? Čega ljudi da se boje? Pazi, možda zamisliš da jedna akcija o ponedeljka, bez obzira na broj ljudi koji su okupili. Možemo da kaže zanimljivo pišu prenos puca. Znači počeli su da koriste, evo, Pa Rusija, Federaciju, paintball, jaja, paradajz. Svi resursi gradskog SUP-a i bije na teritoriji grada Beograda angažovani su bili 10 dana najmanje, možda i duže. Isključivo na toj akciji. Sad pa 2 auta stalno u mojoj prati. Znači, non stop moraju da se menjaju, to je veći broj operativaca. Pa onda pokrivanje svih mojih kontakata. S kim god sam se vidio, stavljaju ga na mere. Koga god sam očišao, stavljaju ga na mere, provere. Znaš ti koja je to logistika? Nekoliko desetina ljudi koji su oni pratili, pa to je ozbiljno opterećenje za celokupnu policiju i celokupnu bio Beograda. I tog samog dana svu moguću policiju izvanredno stanje, oni su se pogubili, nisu znali šta rade, a onda zamisli koje kod njih hoće gluposti da oduzimaju ljudi jaja. Jedno jaje, 2 jaja, 3 jaja, znači, nisu mogli ljudi da veruju. Kakve mi gluposti radimo, to otprilike je to bio njihov komentar i ono kao za anale, tolike godine policijske službe, svaki je rekao, ljudi, došao sam u situaciju da sam oduzimao jaje. Sve, brate, ono, tužioca, nalog oduzmi jaje. Zamisliti to tužioca. Znači, ja i na stranu policaja, šta će on raditi? On u tom u rangu jaje. Tužioca kaže, ne, oduzmite jaje. Bože, gospode, misliš, kažeš ko je što budale? Oduzmi jaje, šta je jaje? Kako je to opazivno, ubojito sredstvo, mislim da razumijem. Potpuna budalaština, pazi, igrački. To kad su izgoreli ovi načelnici, što su došli iz UKP-a i iz 4. odeljenja, ja rekao, ste stručnjaci iz igračke, znaš koliko kući imam igračke, svoje dece, da van da dođete to da pregledate, pošto se stručni. Poludili su. Znači, i kao lice su izgoreli. Šta ti je, besprdaš se da se snima ono i oni su svesni kako budalaštinu radi. Šta mi treba istorirati? Tom gas. I drugo pitanje sam postavio ovdje ljudima, kad sam dolazio, pročitao sam vest, Makedonija je proglasila vanredno stanje na granici prema Grčkoj zbog migranata. Jel to neki novi talas dolazi trenutno? Novi talas dolazi, ja tako sam vidio da je sad tokom ovih, ne znam, samo jula meseca više nego cele prošle godine, prošlo migranata. Pa jasno je ko dan, mislim da ćemo imati pojačani talas migracija. Makedonija bi mogla u nekoj situaciji da u roku od 5 dana bude pojedena, kad bi mi zatvorili našu granicu. Misliš šta je mala Makedonija, sa koliko stanovnika, sa sve šiptarima, pojeli bi ih migranti bez problema. Kad bi krenulo, da se sjećaš šta je bilo na granici Turske i Grčke. Pitam da li postoji opasnost da se koriste problem migranata da bi se sakrile igre oko Kosova zbog toga? Pa mi imamo mnogo problema. Znači, ne možeš ti sa ozbiljnim problemom da pokrivaš drugi ozbiljni problem. Znači, nama svaki problem je
ajde da kažeš, preveliki, ti ćeš da se udaviš od tog problema. Što su toliko veliki problemi da ova država ne može da se nosi sa tim. Što ako neko misli, evo, sklonit ćemo Srbi, pa će doći, ne znam, neki migranti, pa ono kao Srbi nam ne veruju, pa možemo da lažemo migrante, oni će da nas slušaju, i od te ljubavi nema ništa. Kao što i, ne znam, eventualno neki globalisti misle, nema veze, nek Srbi zapale, mi kupimo celu Srbiju jeftino i onda dođu migranti da rade, boli kup, nisu došli ovdje da rade. Da su došli da pljačkaju i otimaju, da primaju eventualno socijalnu pomoć koju ne može, kako toga nema, šta će da siluju i da otimaju naše. To je nemoguće iskontrolisati i ulazimo u našu fazu ozbiljnih događaja na globalnom nivou. Vidiš ovo i saslušanje Hillary Clinton što je zakazano za septembar. 9. septembar. To sam vidio danas. Da, to sam vidio danas, pošto ajde pokušavam da povatam što se dešavalo zadnje 2 dana. To je jako lepo. Mislim da je Vučić najsrećniji kad je vidio tu vest. Blizu 9. septembar. Zanimljiv datum. Niši, za kraj. Tako da mislim, kada pitaš ko se plaši Aleksandra Vučića, on ima toliko problema, on se plaši sad svega. I za kraj, jel stoji dogovor da se sutra vidimo i imamo vanredne emisije na centru? Stoji. Znači u 7 sati će biti prikazana sutra popodne i tada ćete dobiti detaljno, saznati kako je bilo i šta je bilo kod i koje je učestvo. Ajde da ne otkrivamo. Da li gospodin Vučić sad ovo Vučić se uvek gleda, znači ja mislim da je Vučić verni fan Srbije. Šta će drugo da gleda? Da mu poručimo ću da izdržati jedan dan duže od njega. Mi ćemo svakako izdržati mnogo duže od njega. Znači, tamo gde on ide... Naši samo da ljuljamo stablo je. Tamo gde on ide, znači samo da ljuljamo. Ne može dugo da izdrži, ali šta će drugo da gleda? Ajde ti sad meni reci da se Vučić, šta će da gledaš? Da gledaš ove koji ti ne izlaze iz dupeta, koje ti sam lično uređuješ šta će da pričaju. Pa nije lud, mislim, to izlazi... ćemo dan duže od njega. To izlazi, pa to sigurno, nego vidi, svi ostali mediji koje on uređuje, to izlazi iz njegove glave i ono zna već što oni pišu. Za ovog Zlatanovića ne zna Ne znam ni ja šta ću ne zna ni on, tako je. Zato na RTS moramo da idemo. Zato moramo na RTS da idemo. Gleda i samo stavlja obloge. Da oslobađamo RTS. Ko stavlja te obloge trenutno? Ko stavlja te obloge? A Vučić stavlja obloge. A komu stavlja? Sam on, nema ko, mislim, ne vjeruje on niko više. su pobjegli. Ko zna šta će mu Starinski staviti metod, drugi. Lauri Krpa. Šta će ti drugi da mu stavi Smo svi obloge? od njega. Gospodine Nogo, Dragan Đilas je kritikovao Aleksandra Vučića što hoće da kupi kineske vakcine, a on predlaže neke vakcine sa Oksforda. Molim vas vaš komentar. Slušaj, svako hoće da se vakciniše, ja bih njemu dao duplu vakcinu, nema Tako je. problem. Neka se vakciniše, ali što se mene tiče, Boga mi, moju familiju neće niko da vakciniše. Tako je, brate. Ne može niko. Bravo! Ne može niko da natera da primite nikakvu vakcinu i to je prosto, mislim, to je jasno, da niko nije lud, ljudi. Taj komisija će natera državni sektor, policiju, da se vakciniše, pa nema šanse. To 80% ljudi u državnom sektoru će kaže, ajde, vakciniši se sad. Nema šanse ko će natera nas da se vakciniše, to je nemoguće. Ta priča je osuđena unapred na propast. Ajde da vidim to čudo, vidim tog mangupa koji će propast. Građani se užasno bune što moraju da nose maske u zatvorenom prostoru. Šta da se uradi po tom pitanju? Šta da vam kažem, mislim, sve zavisi u kom zatvorenom prostoru se radi. Negde ono... Prodavači, prodavačice Pa oni pošto crkavaju rade, po oni cijeli moraju, dan. tako je, oni stvarno ostaće bez posla, ali... Ja znam skoro kad smo negdje išli, sipali gorivo i sad kaže, ne možeš da uđeš da platiš, nisi stavio masku, super, neću ti platim gorivo. Znaš kako može odmah, ajde, ne treba maska. Ima jedan primjer, pre neki jedan sam bio na šišanje, dole živim u Klinječi i čovjek ušao sa maskom, ali držao masku Na ruci, tako je, da. I rekao moj frizer, kaže, mora da nosiš masku. Ima masku. Kaže, evo nosi masku. Zašto nije Kaže, precizirano? ali ne piše, kaže ovaj. I onda dečko vadi papir, kaže, dobro, možete vi meni imam jedan ugovor, lični ugovor, jer možda mi potpišete, kaže, ugovor da ja ostavim masku, da neće ništa da mi se desi u vašem prostoru. Nisu pristali na to. I uvijek nosi neki ugovor da... Može i to, a To je možda dobar princip. propis je kao nosite maske, odlično. Znači nosi čovjek lično svoj ugovor, neki, možda mi potpišete da neće ništa da mi se desi u to nekom prostoru koji boravi. Kaže, tako da niko nije, onda ga puštaju bez maske. Dobro, oni su histeriju stvorili, znaš, moraš da računaš da je dobar deo naroda je uplašen. Ali dobro sa ugovorom, mislim, onda. Ne možemo mi sad Lični ugovor. da zameramo našim sugrađanima koji su zbog sve te histerije u ozbiljnom strahu. Slažem se. Znaš, i nosite maske, iako te maske ništa ih ne štiti. Ali dobro. Samo možeš da pričaš. I da A objašnjavaš. čula sam da idu 200.000 po firmama naplaćuju.
nenošenje A maske. to je, znaš, za pravna lica vrlo nezgodno. Zato je to, ja kažem, razumem ljude koji rade i koji u svojoj firmi to nose jer mogu ozbiljan problem da imaju. Ja moram da postavim. Nije to uopšte, nije to jednostavan problem, ali zato se bune. Pogledaj Nemci što su izašli bune, sad imaju mnogo blaže mere od nas, zato i mi moramo da izađemo da se pobunimo. Znači da se pobunimo, kažemo ljudi, hoćemo naš život nazad u naše ruke. Evo, primetili smo policajci koji nas prate da su skinuli maske od nekih. Skinuli. Znamo su skinuli S napolju, mislim, svež vazduh. Imaju novu taktiku. Imaju novu taktiku, u ogradu su sklonili delimično bočne strane i skidaju maske. To je nova taktika. I počeli su i oni da pričaju između sebe. Prvo par dana su samo kuckale mobilne, to sam primetio, sad počeli čak i da se raspravljaju. Pre neki dan samo što se nije bila svađa, ali bilo je letenje ruke, noge, pokazivanje, ubeđivanje. To je bilo dok sam bio tamo, a? Ne sjećam, pre neki dan. Ja snimam ljudi, ima uživo, kaže, pogledaj kako živa rasprava. Kamo sreće da je u Skupštini takva rasprava. A dobro, u ovoj Skupštini sad neće biti nikakve rasprave, ali neće dugo da traje. Šta ako se posle... Kako će konji i kobile da raspravljaju baš onako? Ergele ili krdo? Ergele ili krdo? To me posebno interesuje. Kaže, da bi ti volao da te neko gađa, a paradajzom i jajima? Paintball. Sve je to u redu, ali to nije zabranjeno. Koje je krivično delo? Nema, ovo je ozbiljna zloupotreba državnih organa, zloupotreba službenog položaja, boga mi kršenje zakona strane javnih tužilaca i zamjenika javnih tužilaca, bit će ovde i krivičnih prijava, baš onako Jednog dana će se stipiti njihovi unuti što su bili kakav stid, vidi, ja u taj stid... Neće smeti da pogužu to rešenje ili kako imenovanje da je postao narodni poslanik. A neće ni to verovati. Pusti me sa stidom i sramom, znači to su ljudi koji nemaju stida i srama, znači samo isključivo kazna i odgovornost. Kad bude neko išao na robiju, tad će biti jasna poruka. To, stid, sram, nekako. Ovdje nema odavno više u Srbiji. Makar u sistemu, tako je, nema ni stida ni srama. Ne bi ja uopšte apelovo ni inače i stid i sram, isključivo na kaznu. Krivična sankcija, kad budeš malo otišao u zatvor, pa ćeš imati vremena da dobro porazmisliš. I kad fino izađeš, više ne možeš da radiš to što si radio. Onda ćemo vidjeti, znaš, da li baš tako mogu tužioci da se ponašaju i kako su se ponašali prethodnih dana i da li će se neka sutra budala koji bude na toj funkciji tako zaletati. Vidimo se sutra, tako je. Vidimo se sutra, 4.